Ja sad neću da se obraćam više vama, nesnošljivima, nego vama kolege iz opozicije, svima vama, i Bošku Obradoviću, i Zoranu Lutovcu, i vama Srđane Milivojeviću, i vama kolege i desnim i levima. Jel vi stvarno hoćete da mi sklanjamo ovo zlo? Ako hoćete da sklanjamo ovo zlo, onda ajmo zajedno na jednu listu. Da sklonimo ovo zlo, pa ćemo onda da oslobodimo medije, pa ćemo onda da raspravljamo o našim programima. Ko je levo, ko je desno, u ovom trenutku nije bitno. U ovom trenutku je najbitnije da sklonimo iz kuće ovo toksično zlo koje uništava naše živote. Gledamo 10 godina šta nam rade i mi se mlatimo ovde. Hajde da se ujedinimo. Jedini način da sklanjamo ovo, da se više nikad ne dogodi ovaj Jovanov ovde. Da se više nikad ne dogodi. Da gledamo kako nam uništavaju živote. Oni koji su nas svrstali u kategoriju biološkog minimuma, oni pred kojima beže naša deca. Naša je obaveza da ovo sklanjamo kako znamo i umemo. Zato poziv. To je bilo tih 2 minuta.